A šta možemo sami da uradimo kako bi nam okolina bila manje zagađena, a šta će da preuzme država koja je cilj akcije pod nazivom Sarađuj, ne zagađuj, to će nam reći državna sekretarka u Ministarstvu zaštite životne sredine, Sandra Dokić. Dobro jutro i hvala mnogo što ste danas naša gošća. Dobro jutro, hvala vama. Hajde da krenemo od same akcije. Dakle, kao što sam rekao, Sarađuj, ne zagađuj, to je naziv akcije koja je pokrenuta prošle nedelje, ako se ne varam, tako? Kakva je to akcija? Kažite nam više o celoj toj ideji. Ovako, to je kampanja podizanja svesti koja prvenstveno ima za cilj da komunicira sa našim građanima, sa ciljem da ih negde usmerimo na koji način oni svoje dnevne aktivnosti, ukoliko samo malo promene, mogu da doprinesu bolju životnoj sredini i smanjenju zagađenja. Upravo smo se fokusirali na jako veliki broj ljudi, znači od najmlađih pa do onih najstarijih, koji će zapravo shvatiti koliko neke njihove dnevne navike mogu zapravo da budu vrlo problematične za životnu sredinu. To je zapravo ta situacija kada nekontrolisano trošimo vodu dok recimo peremo zube ili dok se muškarci brijaju, gde sigurno niko nije svestan, a verovatno nema nikakve loše namere. I u tom smislu negde smatramo da je dobro samo da se malo usresrede na to dok recimo peru zube da samo manje količina vode curi. Onda s druge strane, oni koji mogu da koriste javni prevoz ili čak bicikl trebaju pre da idu i teže ka tome, nego da se voze automobilima. Naravno, ono što je od države jeste da se obezbedi ta neophodna infrastruktura, ali i poziv da tamo gde je to već negde izgrađeno zapravo da bude prioritet. Izuzetno je važno da se otpad baca u kantu. Znači, kada kažemo u kantu, tu mislimo, znači, možda ne mora ta kanta uvek da bude na korak od momenta kad se nama stvori otpad u ruci, ali je važno negde možda da ponesemo pa da malo budemo strpljivi, da bude u kontejneru ili tamo u onim jedinicama lokalne samouprave gde već imamo kante za odvajanje otpada, to je oko 30-ak i nešto jedinica je to obezbedilo svojim građanima, da iskoriste priliku da taj otpad stave u kantu kako bi se on dalje reciklirao. Jer mi imamo jako dobru reciklažnu industriju koji taj otpad zapravo predstavlja sirovinu. I samo niste na one delove, izvinjam se što vas prekidam, gde imamo da razvrstamo plastične plaše, ne znamo, kese, karton, papir i tako dalje. Jeste, staklo, imamo i dosta zvone za staklo. Iskustvo šta vam kaže, eto i verujem i da ste radili neka istraživanja, analize, koliko ljudi rade to? Mi uvek kada uspostavljamo taj sistem, mi moramo da idemo takođe u toj jedinici lokalne samouprave i kampanju za podizanje svesti. Tako smo imali i kampanju odvojamo u 17 jedinica lokalne samouprave, gde su upravo ljudi pokazali da su oni spremni ako im se objasni. Ono što smo mi negde videli i zato i pokrenuli ovu kampanju jeste da ljudi nekada nisu svesni da u svojoj okolini upravo imaju te kante. Prosto prođe onako pored njih, ne primete ih i to je ono što ćemo mi kroz ovu kampanju probati ljudima da objasnimo da ako vidite ovakvu kantu ili kontejner, znajte da je to namenjeno za reciklažu otpada. Vaše je samo da tu stavite otpad koji pripada toj kanti, odnosno kontejneru. Jasno. A koliko su svesni, evo rekli ste, voda da malo štedimo kada pustimo vodu, dok se umivamo, tuširamo, peremo zube, brijemo se, šta god da radimo. I zbog čega je važno baš vodu? Na koji način mi zagađujemo okolinu tako što smo, eto, malo, da kažem, nepažljivi? Da. Voda će u nekom momentu predstavljati veliki problem, naročito zbog klimatskih promjena. Znači, sama temperatura se povećava, automatski se te i podzemne vode i ostale vode sve će manje biti dostupne. U tom smislu, vi uopšte da biste vodu mogli da dobijete do lavaboa, ona mora da bude prečišćena, koriste se zapravo energija, pumpe, da se izvuče i tako dalje. I zbog toga je važno da se ne rasipa tek tako, jer u jednom momentu će ona biti resurs koji će biti vrlo oskudan. I zato je važno da već sada počnemo da vodimo računa o tome. To je u smislu potrošnje vode i isto tako je važno da se ta voda ne zagađuje. Mi smo skloni da sve i svašta zaista čak i iz domaćinstva ubacimo u te vode koje na kraju dođu do naših reka. Ono što mi radimo u narednom periodu jeste da gradimo tu infrastrukturu, kanalizacione mreže i izgradnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Tako da negde možemo da kažemo da ćemo do 27. godine imati 35 jedinica lokalne samouprave koje će kompletno imati rešen problem otpadnih voda, što znači da će te reke zaista biti čiste. Je li to ono,
neki kažu Srbija bogata vodama, neki upozoravaju da nije baš tako, da su reke, evo kao što ste vi rekli, da zagađene u nekom određenom procentu. Šta je od toga, kakvi su tu neki podaci, šta je od toga tačno? Koliko uopšte mi inače vode potrošimo, eto, ubacit ću pored vode i hranu u sve to? Da. Su li to ogromne količine? To jesu, jako su velike količine. Za hranu baš imamo i tačan podatak da na godišnjem nivou mi bacimo otpad od hrane u iznosu 247 tona. Ono što treba da znamo jeste za taj otpad, da taj otpad može da se koristi kao biogorivo. Znači, od njega se može dobiti neko gorivo, pa kasnije i energija. I takođe, ako se dobro kompostira, to može sutra da bude kompost, odnosno veštačko đubrivo koje možemo da koristimo za bašte. Znači, otpad od hrane je takođe problem, jer on završava na nesanitarnim deponijama, kojih ima zaista u svakoj jedinici lokalne samouprave, jer se tamo decenijama odlaže organizovano otpad. I onda taj otpad od hrane, biorazgradivi otpad, proizvodi metan, a to je zapravo gas sa efektom staklene bašte koji opet dovodi do povećenog zagrevanja. Tako da je sve to jedan onako ciklus koji negde, ako mi promenimo navike, može da se zaustavi i da svima nama bude mnogo bolje. Da, nisam bio svestan toliko svega što ste nam sad objasnili. Prvo, i kad sam vas pitao za vodu, taj deo sam razumeo, ali evo i ovo, shvatio sam da to, taj ciklus, ceo krug, da jedan mali potez, jedna štednja ovoga može da dovede do poboljšanja rezultata u nečemu drugom, koje dovodi do nekog narednog koraka, poboljšanje u nekom narednom koraku i slično. Eto, zato smo i ovde da gledaocima i promenimo svest ili eto, povećamo svest o tome. E sada, što se tiče, da se vratim još jednom na vode i zagađenje, koliko su nam reke, vode uopšte u Srbiji na udaru zagađenja? Pa jesu, zato što je neophodno da izgradimo adekvatnu infrastrukturu. To je ono na čemu mi sad intenzivno radimo. Da bismo mogli da napravimo jedno postrojenje, ne pričamo o kanalizaciji, nego postrojenje za otpadne vode, vama je pre toga bilo neophodno da imate osnovnu infrastrukturu, jer do tog postrojenja treba doći. I to je ono na čemu se radilo poslednjih 12 godina vrlo intenzivno, i sada je došao moment kada mi počinjemo sa gradnjom tih postrojenja. To su vrlo kompleksna postrojenja gde vam nekada treba 3 godine da pripremite projektno-tehničku dokumentaciju i još toliko da izgradite. Pošto mi na tome radimo već nekoliko godina, zato kažemo 27. ćemo imati prvih 35 jedinica lokalnih samouprava, što ćete priznati da je ozbiljan rezultat u odnosu na to da sada nemate ni jednu, jel tako? Gde ćemo imati i izgrađeno postrojenje i kanalizacionu mrežu preko 80% pokrivenosti. Jer sada imamo u različitim procentima, ali ne ovoliko koliko je zapravo neophodno da bi to bili određeni standardi, i na tome će se naravno nastaviti, jer i sve zemlje Evropske unije, kao i mi koji težimo da pristupimo Evropskoj uniji i da postignemo sve te standarde, takođe im je trebalo po 20 i više godina upravo da dostignu taj nivo zaštite životne sredine kada se radi o otpadnim komunalnim vodama. E sada, vratio bih se na recikliranje. Koliko je procenat recikliranja otpada povećan? Da li je povećan? Da li se vidi taj neki trend rasta? Da opet na neki način se vidi rezultat i kampanje unazad celog ministarstva države, isto tako da i ljudi možda barem postepeno menjaju svest o tome. Uvek je svima prva asocijacija plastična flaša i plastična kesa. To su nekako svim građanima prve asocijacije, ne znajući da ima mnogo toga. Jeste. Ono što smo mi primetili jeste da se procenat reciklaže, taj trend se povećava. On je sada negde oko 15%, što zaista nije dovoljno. Ali ono što trebaju naši građani da znaju jeste da oni koji imaju mogućnost da odvoje otpad, da taj otpad zaista završi u našoj prilično dobro razvijenoj reciklažnoj industriji. I ono što je recimo njima važno, kada oni skupe taj i karton i papir, oni zaista proizvode taj isti proizvod koji od tog reciklira, od te reciklirane sirovine. Važno je negde da znaju da nema potrebe nekada da prosto težimo da se uvozi otpad ako mi već imamo u dovoljnoj količini, a samo od njih zavisi da li će to zaista biti na kraju u pogonu neke reciklažne industrije koja će od tih granulata da pravi različite proizvode kojih možda nismo na kraju ni svesni kada ih kupimo da su nastali od recikliranog materijala, a trebali bi. E sada, što se tiče deponije, rekli ste da
je veliki broj nesanitarnih deponija. E sada, šta se radi po tom pitanju? Kakva je ideja da cela Srbija bude pokrivena mrežom sanitarnih deponija? Jeste. To su vrlo ozbiljni infrastrukturni projekti. Znači, mi smo u prethodnih 20-30 godina, u svakoj jedinici lokalne samouprave, vi ste imali mesto i treba da imate mesto, gde se organizovano odlaga otpad, ali ne pod uslovima i standardima kako bi to trebalo da bude u skladu sa propisima Evropske unije. U ovom momentu mi imamo 12 deponija, sanitarnih deponija, i s obzirom da je sistem upravljanja otpadom zamišljen tako da imamo 26 regionalnih centara, trebalo bi da imamo maksimalno 26 sanitarnih deponija, ali nekada zavisi ako imate dva regiona, oni može zbog količine otpada mogu da gravitiraju samo ka jednoj sanitarnoj deponiji, i to nama pokazuju zapravo studije. U momentu kada se naprave sve sanitarne deponije i regionalni centri, a u ovom momentu mi intenzivno radimo na izgradnji novih 9 regionalnih centara koji će 27. godine biti u funkciji, a treba da znamo da sad imamo samo jedan. To je znači jedan koji postoji u Subotici. Mi ćemo polako otvaranjem regionalnih centara i tih sanitarnih deponije sav taj otpad da preusmerimo tamo, a onda će se steći uslovi da se zatvore nesanitarne deponije. Uz izgradnju ovih 9 regionalnih centara mi ćemo imati preko 2 miliona građana koji će moći da svoj otpad usmeravaju u pravcu sanitarne deponije, i onda ćemo zatvoriti preko 30 i nešto nesanitarnih, jer one više neće imati potrebe da postoje, i to će biti jako veliki napredak za životnu sredinu. E sada, tokom ove kampanje koje smo pomenjali, sve ovo jeste, da kažem, ne samo u ovoj kampanji, nego kampanja koja traje godinama, ali što se tiče sad konkretno ove kampanje u naredna 3 meseca, govorit će se između ovoga, pored ovoga, i o planovima države za rešavanje raznih problema. Kakvi su to sve planovi? Neki ste nam već i naveli. Jeste. Upravo mi kroz ovu kampanju pokušavamo da se obratimo građanima i da im kažemo da je neophodno da sarađuju sa nama. Mi kroz naše ministarstvo, pa i druga ministarstva, znači na nivou cele vlade, zaista sprovodimo mnogo aktivnosti i mnogo konkursa gde pokušavamo da podstaknemo naše građane, na primjer, da promene peći, odnosno kotlove, i da ne koriste više ugalj, nego da idu na energetski prihvatljivije energente koji automatski manje zagađuju. Također imamo puno konkursa koje se usmeravaju prema jedinicama lokalne samouprave za čišćenje divljih deponija, znači ne sanitarnih, nego divljih deponija ili smetlišta. I zato nam je važno, kada već toliko snage, resursa trošimo, da građani prosto krenu da komuniciraju i da ne stvaraju nove divlje deponije. Znači da se taj otpad završi tamo gde treba da završi, jer ne možemo mi nikada toliko da počistimo koliko oni mogu da isprljaju. I zbog toga nam je ta komunikacija važna, i krenuli smo od najosnovnijih stvari. Neko će se možda začuditi zašto nekome kažete da baci otpad u kantu, to se podrazumeva. Pa da, ali kada pogledate neki, recimo, parkić negde, onda vidite da se ne podrazumeva, otpad je svugde, samo ne u kanti. I zbog toga je važno da idemo što šire sa kampanjom i da negde apelujemo. Evo sada nam dolaze prvomajski praznici. Naši građani vole da provedu neko svoje vreme u prirodi. Važno je da upravo nakon što su proveli vreme u prirodi, da počiste sve što je ostalo iza njih i da bace, ostave na adekvatno mesto. E sada, za sve ovo što vi pričate, potrebna su ulaganja i deluju ozbiljna ulaganja. Kako je stanje tu, kakva je tu situacija, na koji način se ulaže, koliko se ulaže? Ovako, ulaganja o kojima govorimo su nešto što će trajati narednih sigurno preko 10 godina, i to su milijarde evra u pitanju. Zato kažem, na nivou vlade smo obezbedili ulaganja i izgradnju kanalizacione mreže postrojenja 35 jedinice lokalne samouprave, zatim izgradnja 9 regionalnih centara u narednom periodu, i konstantno imamo ulaganja na nivou nacionalnih budžeta, pa i obezbeđene kredite za zamenu kotlova kako u javnim ustanovama, tako i u individualnim domaćinstvima. Znači, ulaganja u životnu sredinu su nešto što će trajati u narednom periodu, i ja moram reći da je to jedan od prioriteta Vlade Republike Srbije, ako uzmemo u obzir da je 2020. godine budžet bio 3 puta manji u našem ministarstvu, sada je znači 3 puta veći, i on će se konstantno povećavati, ali sve što se radi za životnu sredinu
sredinu se ne radi samo preko našeg ministarstva, nego preko i drugih ministarstava. Građevinarstva, ministarstva poljoprivrede i tako dalje. Tako da smo mi zapravo u jednom timskom radu svi zajedno da poboljšamo životnu sredinu. Samo građani moraju da isprate sve ono što radimo negde, da sarađuju sa nama kako bi sve to dalo adekvatne rezultate. I verujem da sve to mogu i na sajtu, ili tako, ministarstva, da se informiš ukoliko neko sada gleda, nije znao tačno za neke od ovih informacija, može sve da se pogleda. Jeste, jeste. Znači, prisutni smo na društvenim mrežama, redovno ih pozivamo da se jave, da učestvuju, tako da sve informacije su dostupne. Hvala mnogo što ste danas bili gošća jutro. Hvala i vama što sarađujete.